A evo, ljubitelji automobila imaju već punih dva mjeseca priliku da se upoznaju sa istim kroz časopis Auto koji se štampa i naravno distribuira kroz časopis Kurir. Sa nama dobro poznato lice, Rade Radulović, i da vidimo šta je to što će obeležiti novi broj časopisa Auto. Pa evo ovako, ukratko, praktično ekskluzivu ću jednu da kažem za ovu emisiju, da će sajma automobila u Beogradu biti međunarodni sajam, postignut je dogovor između uvoznika i sajma automobila i sajam će se održati u martu mesecu, onako kako je planirano međunarodnim kalendarom. To je vrlo važna vest i za tržište i za sve nas koji smo bliski automobilima. Druga stvar, osiguranje. Da li će poskupiti osiguranje? U ovom broju razgovaramo sa direktorima nekoliko osiguranja i oni su svi za to. Znači, opet po džepu našem. Treća stvar, kad je osiguranje poskupljuje, uvoznici, oni koji prodaju automobili, su potpuno nezadovoljni onim što pruža osiguranje kao usluge njima i nama koji smo vlasnici automobila. Od ovog meseca uvoznici su uveli jednu akciju da ocenjuju rad svakog osiguranja mesečno. Časopis Auto imaće ekskluzivnu priliku i pravo da objavljuje te ocene na kraju svakog meseca, pa onda se vi sami odlučite za koje ćete osiguranje da se odlučite kada kupite novi automobil. U ovom broju dosta zanimljivih tekstova, naravno, još u nastavku imamo jednu ekskluzivnu priču iz Grčke i Sereza, gde su naši policajci trenirali vožnju brzih motocikala. Brzih, kad kažem, to su oni Suzuki od 200 konja skoro, gde su vozili posle trećeg dana 250-280 na sat, i to će biti presretači, nisu obeleženi, čuvajte se, nemojte biti bahati u saobraćaju. Znači, stići će vas, verujte. I ono što je možda kao šlag na torti, pišemo o automobilu koji se zove Mercedes E Cabrio 250, jedan vrlo lep automobil. Ovo Cabrio je samo uslovno jer se može voziti i zimi i leti. Znači, nabavite najnoviji broj časopisa Auto, ili bolje rečeno u subotu kupite Kurir da biste došli do časopisa Auto i saznajte šta vas čeka po pitanju osiguranja, i ono što je najbitnije, saznajte kako će da vas jure novi presretači na motorima koji idu preko 280 na sat.